Zdravo svima! Danas ćemo pripremati jedan jako ukusan i fin gusti sos od paradajza koji možete koristiti kao sos za picu tokom zime ili recimo kao dodatak raznim jelima. A evo i kako se pravi. Za ovaj sos će vam biti potrebno oko 600 g paprike, 1,5 kg paradajza, malo svežeg bosiljka, jedna vezica peršuna, kao i jedna glavica belog luka. Najpre je potrebno da naseckamo paradajz. Paradajz je potrebno naravno prethodno oprati, odstraniti ove zelene delove i iseći na četvrtine. Možete da ubacite i koji čeri paradajza ako imate, nije neophodno. Ja ga imam baš u izobilju pa ću dodati malo i čerija. Kada smo naseckali paradajz, uljuštit ćemo i jednu glavicu belog luka. Ukoliko su čenovi veći, prepolovite ih ovako na pola i dodajte u paradajz. Biće vam potreban blender ili secko i sada ćemo da stavimo paradajz zajedno sa belim lukom i da sameljemo. Dobit ćemo ovako jedan lep, gusti sok od paradajza koji ćemo da sipamo u šerpu. Ringlu uključite da se greje, najbolje je prvo da stavite na maksimum pa onda da smanjite kada krene da ključa. Za to vreme ćemo da očistimo i papriku, a papriku je potrebno naseckati ovako na malo sitnije komade. Ponovo će nam trebati secko i sada ćemo da ubacimo papriku i da je sameljemo. Dobit ćete ovako jednu lepu gustu smesu. Evo pogledajte. Koji ćemo da ubacimo u paradajz koji je već počeo lagano da krčka. Ova paprika će dodatno da zgusne paradajz i daće onaj lep ukus. Paradajz ćemo kuvati neki 45 minuta do sat vremena i s vremena na vreme je potrebno i premešati. Naseckajte vezicu peršuna pa stavite u blender. Dodajte i sveži bosiljak i sve to sameljite. Dodat ćemo zatim i ovaj zeleniš, pa dobro promešati. Kao što vidite, sos se već lepo zgusnuo. Kada dodamo zeleniš, potrebno je da ga kuvamo još nekih 5 minuta, čisto da ovo bilje otpusti onaj lep ukus. Pogledajte. Sada ću dodati na vrh kašičice bibera, ne morate ako ne volite. Dodajte jednu supanu kašiku šećera kao i jednu supanu kašiku soli. Pa sve to dobro promešajte. Najbolje je sada da probate, pa ukoliko smatrate da treba još nešto se doda, onda slobodno dodajte. Tegle je potrebno da prethodno dobro operete i bilo bi dobro da ih sterilizujete. Sipajte vruć sos u tegli. Nema potrebe da čekamo da se sos hladi jer nam treba baš da bude vruć dok ga sipamo. Kada smo tegle dobro napunili, zatvorit ćemo ih čistim poklopcima. Najbolje bi bilo da poklopci budu novi ili da ih prebrišete alkoholom. Kada ste zatvorili tegle, okrenite ih jednostavno ovako naopako i ostavite tako da se ohlade. Na taj način će one biti dobro zatvorene.
I evo pogledajte kako je lep gust sos za razna jela. Nadam se da će vam se dopasti i da ćete uživati tokom zime u ukusu ovog predivnog sosa. Puno vas pozdravljam, ćao! Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas pripremamo fenomenalni sos od paradajza za zimu. Možete ga koristiti kao dodatak raznim jelima, za pice, paste i tako dalje. Najpre je potrebno da paradajz dobro operete, a zatim da zagrejete vodu do ključanja koja će nam biti potrebna za kasnije. Opren paradajz ćemo ovako malo da zasečemo, a zatim da spuštamo u neki dublji sud. Za ovaj recept pripremila sam 3 kg paradajza. Kada smo zasekli paradajz, prelit ćemo ga ključalom vodom i ostaviti ovako da odstoji nekih 5 do 10 minuta. A dok paradajz bude odstojao, mi ćemo da naseckamo na sitne kockice 1 glavicu crnog luka. U tiganj ćemo zatim da sipamo malo ulja, a kada se ulje zagreje dodat ćemo i crni luk, pa ga prodinstati par minuta da lepo porumeni. Ukoliko je potrebno, možete u luk dodati i malo vode. Naravno, smanjite temperaturu toga dinstate. A dok se luk bude krčkao, mi ćemo da oljuštimo paradajz. Kao što vidite, on je odstojao 5 minuta i kora se bukvalno sama odvaja. Potrebno je samo ovako da povučete i vidite i sami kako se lako skida. Paradajz ćemo zatim da naseckamo na malo sitnije kockice. Kada smo izdinstali luk, dodat ćemo i 2 čena belog luka. Možete naseckati ili ovako jednostavno izgnječiti. Promešajte sve i prodistajte još sve možda manje od 1 minutu, čisto da beli luk malo pusti svoj ukus. Ja ću ovo prebaciti u jedan dublji lonac. U principu ne morate ovo raditi u tiganju, možete odmah direktno u loncu da radite, međutim ovaj moj lonac hoće da se zalepi kada se dinsta luk i onda ja baš nešto ne volim u njemu da dinstam, lakše mi je bilo u tiganju. U lonac zatim stavite paradajz pa poklopite i krčkajte, a ja ću ovdje da narendam 2 oljuštene jabuke. Birajte one slađe jabuke, pa dodajte u paradajz. Promešajte sve. One će dati lepu gustinu, sosu i onu lepu slatkost. A ovdje sam prelila vrućom vodom 3 šljive koje sam također zasekla na isti način kao i paradajz prethodno. Sada ću da oljuštim koricu sa šljiva, a zatim da ih iseckam. Ukoliko ostane malo korice, ne brinite, nije ništa strašno, mi ćemo to svakako da sameljamo. Promešajte sve pa ostavite da se krčka nekih pola sata. Naravno, povremeno je potrebno promešati. Nakon pola sata ću da naseckam i malo bosiljka, kao i svežeg origana. I sve ću to da dodam. Možete naravno i sušene začine da dodajete. Promešajte sve, pa krčkajte još nekih 15 minuta. Nakon 15 minuta promešajte i probajte ukus. Pa začinite solju i šećerom onoliko koliko vi mislite da je potrebno. Ja ću najprije da dodam ovako nepunu 1 kašiku supernu šećera i soli, da isprobam i da dodam još malo šta bude potrebno, a dodala sam još malo soli. Isprobala i to je to. Za moj ukus ovo je dobro. Sada je potrebno da ugasite i da sameljete sve štapnim mikserom. Ukoliko nemate štapni mikser, možete to uraditi u blenderu tako što ćete sipati sos, ali malo je nezgodno jer je vruće. Ovdje sam sterilisala tegle na 100 stepeni, nekih 15-20 minuta. Također sam sterilisala i čepove. I sada ću ih upotrebiti. Sipajte sos u tegle, pogledajte kako je lijep gust. Znači sipamo vruć sos u tegle, zatvaramo poklopcem
koji je čist naravno, a zatim ćemo da okrenemo naopako i da ostavimo da se ovako ohlade. Od 3 kg paradajza ja sam dobila 3,5 tegle sosa.